I nije nešto. Nije nešto? Šta znači to nije nešto? Pa sve je slabije svake godine. Svake godine? Da. Što se tiče pijaca. Vi kupujete i prodajete, ili tako? Da. Imamo i nešto svoje, ali sad trenutno samo kupujemo i prodajemo. Se pomeraju cene u ovoj godini, sad nešto ste menjali ili pa, odnosno dobavljači da su menjali? Pa dobavljači menjaju. Kako oni menjaju? Skuplje. Da. Skuplje i onda marketi kod njih je jeftinije. Pretpostavljam da imate gazdinstvo ili firmu? Da, da imamo gazdinstvo. Da. Porezi, prirezi i doprinosi? Sve. Sve plaćate? Da. E može se izdržiti tako? Mora. Odakle ste? Ja sam iz Pirota, deta sam u Vlasovici, Stajkovci. Aha, a čerka pomaže? Da. Raspust. Sad je raspust, pa pomaže. Da. Pa šta tu ide, šta ne ide? Vidim, imate dosta jabuka. Pa idu najviše jabuke, grožđe, mandarine. Grožđe još ide? Da. Odakle dobijete? To je iz Makedonije. Iz Makedonije? Da. A mandarine? Mandarine su turske. A kakve plaćanje? Odmah plaćate ili... Na... Da, odmah. Odmah, keš? Odmah se plaća. Da. Sve što se uzme... I ovo je sad vaša raba? Da. To je moje. Gde spavate, izvinite? Tu spavam kod mojih, ja sam odavde iz... A, vi ste Piroćanka. Da. A ovi drugi koji dolaze sa strane? Pa tu iznajmljuju stan. Iznajmljuju? Da. Jel skupo ovaj, se dižu cene? Pa, donekle, jabuka je sad, ovih godina je jeftinija bila. Sad je u ovaj period najskuplji. Kakva je konkurencija ovaj veliki? Mogu da pitam nešto? Pitajte, naravno. Paskanat imaš li cele? Nemam trenutno. Pošto je mandarinica? Mandarinica 130. A jabuka? Jabuka je sva 80. Je skupo, gospođe, ili nije za naše mogućnosti? A? Pa nije. Sve nije skupo? Nije. A, bravo. Oni kažu jeftino, mi obično kažemo skupo. Ali su kvalitetne, jel da? Da, jesu. To je sve jabuka iz Smedereva. Dobro, kako se zovete? Jelena. Devojčica, čao. Ćao, malena. Prijatno.